priznala je da su imali seks, a ne raskrinkala i nin ljubavni četvorougao, pa otkrila sa kojim zadrugarom je bila intimna tokom prošle noći. Kao što znate, Zola je sinoć ušao u zadrugu 6 i nakon nekog vremena mlada Ina se zalepila za Lazara Kolica Zolu. Sto je to on odmah iskoristio i odveo devojku u krevet. Ana Spasojević, Aleksandar Sauer i Anastasija Stojanović-Palčica govorili su o Kristini Ini iz Brci koja je nastala sa muškarcima, s kojima je navodno bila. Šta ti pričaš da se mi vačarimo, upitao je Sauer. Ko to priča? Jel si normalan? Dodala je Ina. Miljan je to rekao, kazao je Sauer. Miljan, sad ću ja da idem do njega, rekla je Ina. Šta se desilo? Rekla je Palčica. Je li ona pričala da sam ja njoj drao, rekao je Sauer. Ona je priznala za Zolu, da je imala se sa njim, rekla je to Sanji i meni. Noća su se smuvali, rekla je Ana. Spavala je večeras sa Bokijem i njim, rekla je Palčica. Miljan Vračević prišao je Kristini Ini i Lazaru Čoliću Zoli kako bi proverio da li su tokom noći bili intimni. Zola je, ali su i gori od tebe, rekao je Miljan. Nemoj, brate, znaš da nisam u tom fazonu, dodao je Zola. Izvini, ne prepoznajem te, rekao je Miljan. Mala Ina, ne brini ništa, ti si ispunila normu, bit ćeš tu do Svjovana, mašala, rekao je Miljan. Bila je kica, drbica, sa Sauerom i sa Zolom. Rekao je Miljan, sa Sauerom. Upitala je Ina. A sa Zolom ne demantuješ, rekao je Miljan.